Početkom drugog polugodišta u osnovnim i srednjim školama intenziviraju se školska takmičenja učenika, a početkom drugog polugodišta polako pristižu i rezultati za takmičenja u prethodnim godinama. Pa tako je na Republičkom takmičenju literarnih sekcija Srbije osnovna škola Olga Milošević i njihovi nasmejani anđeli osvojili su drugu nagradu, u pitanju je četvrto učešće i četvrta nagrada. Gosti jutarnjeg programa su profesor srpskog jezika i književnosti i mentor nasmijenih anđela Snežana Čeirović. Dobro jutro, dobrodošla. I nasmijeni anđeli, članovi literarne sekcije Dora Glišić, Jovan Lah i Petar Milošević. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Snežana, evo nekako opet, prvo što smo započeli i ovaj zvanični razgovor, rekli smo da se negde opet u ovo vreme sastajemo i da pričamo o lepim vestima. Četvrto učešće, četvrta nagrada. Da. Prvo da pozdravim vaše gledaoce. Drago mi je da se opet vidimo, baš u ovo vreme, kao što ste rekli, postala nam je tradicija da se obratimo vašim gledaocima povodom rada i naše literarne sekcije i učešća na republičkom takmičenju. Kao što ste već i naglasili, četvrti put učestvujemo, iako literarna sekcija postoji 19 godina, intenzivno radim sa decom, bilo je dosta prestižnih nagrada, ali nismo učestvovali na pomenutom takmičenju. Ovo je naše četvrto učešće. 2020. godine smo osvojili prvo mesto, 2021. drugo, 2022. opet drugo i evo sada u januaru smo imali prilike 2023. ove, dakle, tekuće godine da osvojimo drugo mesto. S obzirom na broj škola u Srbiji, na zahtevnost društva za srpski jezik i književnost Srbije i samog ministarstva prosvete, mi smo poslali dokumentaciju koja je obuhvatala naš rad iz 2021. 2022. godine, gde se jasno videlo naše postignuće, mnogobrojne nagrade koje su moji dragi učenici osvojili na literarnim konkursima međunarodnog karaktera i republičkog. Bilo je 105 nagrada u toj školskoj godini, jedno 100 pesama koje su bile objavljene na internet, u internet časopisima. Bilo je čak 7 zbornika gde se pojavila poezija nasmijanih anđela. Dakle, jedno divno postignuće u školskoj godini. Također, ono što sam ja imala prilike da predstavim sada Društvo za srpski jezik i književnost, ministarstvo, kao što sam naglasila, i zadužbini Desanke Maksimović, koja i nagrađuje škole, to su ta učešća na nekim kulturno-javnim manifestacijama, zatim priredbe, susreti sa piscima, sve to negde moralo da se nađe u okviru toga što smo predstavili. Očigledno je žiri bio zadovoljan i eto opet nagrade, a ova nagrada obuhvata, dakle, nagradu koja sledi učenicima i školi i da se pohvalim profesoru za stručno vođenje i mentorski rad. Ta nagrada nosi ime uglednog profesora Univerziteta Slobodana Ž. Markovića. I eto, to je, dakle, ovom prilikom bilo opet veoma uspešno na moje zadovoljstvo i zadovoljstvo mojih učenika. Evo, kažete da ste 105 nagrada osvojili, da. To je veliki broj radova objavljen, kao što ste rekli, da. To su rezultati koliko vaših članova? Pa 30-ak članova broji sekcija, 20-ak aktivnih, da kažemo. Aktivnih i dece koje nam se povremeno uključuju u naša takmičenja, rad ili tako dalje. Svi vole da se uključe, dobiju ponekad i lepe ocene i za to. Ja ih nagradim i ocena, moram da naglasim, znači da ih ispoštujem onako kako mislim da dolikuje. Veoma su srećni, nekada mi izuzetno zabavno to što radimo. I tako bude tu, kažem, veoma lepih momenata u tom druženju i radu sa decom.
Dora je jedan od članova literarne, članica literarne da. Sekcije Nasmijenih anđela, pa evo to, ti si učenica osmog razreda, dakle četvrtu godinu si već, je da, tako? Da, od petog razreda, od petog već pišem razreda. Ajmo malo neke tvoje utiske, recimo četvrti put ste u vrhu u Srbiji kada su u pitanju literarne sekcije. Tako je. Kao što ste rekli, već od petog razreda pišem pesmice i zadovoljstvo mi je da pišem, zato što mi je nastavnica Snežana Čajrović mentor. Tako da bih sada ovom prilikom da vam pročitam jednu od svojih pesama. Pesma nosi naziv Božić praznik radosti. Osvanulo je jutro, ulice su snežne bele, tek poneki zračak sunca u njih utka svoje čizmice cele. Lagano korača, ostavlja trag, sljedeći njega stigoh i ja kod baki i deke na kućni prag. Na vratima sam tiho pokucala, a iznutra se ču, ko nam ide, rekoh, Božić bata, otvorite, poklonit će mnogo da vam se svide. Šta nam nosiš, dragi bato? Nosim vam radost, sreću i veselje, i ne zamerite ove moje čizmice od snega belje. Obradovaše se silno, grliše me jako, a onda mi dadoše badnjak da u vatri džaram polako. I dok tako pucketa badnjak, zlatne varnice radosti na sve strane lete, veselo povikaše svi, srećen Božić, milo naše dete. Dora, ovo je tematska pesma, je li tako? Tako je. I gde je ona objavljena? Na internet časopis Tabu. Dobro, i zadovoljna? Naravno. Jovan Lah, učenik sedmog razreda, dakle treći put si učesnik republičkog takmičenja. Šta tebi znači jedno takvo, kad napišeš, objavi se pesma i dobije se nagrada? Pa puno znači, kako se zove, zato što volim da provodim slobodno vreme kvalitetno i to volim da provodim uz olovku i papir, a za to nema boljeg nego da se pišu pesme. Dobro, uglavnom su zadate teme, a da li pišeš i nešto po svom izboru? Pa naravno, kada napišem neku pesmu, pa kada dođe neki zadata tema, nekad se desi da imam baš tu pesmu i dam nastavnici, ona to posle pošalje na konkurs. Koliko je nagrada bilo do sad tvojih ličnih? Pa mislim da je bilo negde oko 3, 4, možda i 5, ne znam tačno. Dobro. I ne stižu sve na vreme. To su pesme posvećene čemu i kome? Pa najviše volim da pišem na temu sreće i radosti, zato sam najviše inspirisan, a volim nekad i ovim našim praznicima, Božić i Uskrs. Si ti srećan? Jesi? Naravno. Dobro. Možemo tvoju pesmu da čujemo? Može. Pesma je sreće. Smeh i radost daj, za brige ne haj. Smeh je lek za brigu i za stres. Smejte se, ljudi, ne dozvolite da vas obuzima bes. Smeh i radost daj, za brige ne haj. U smehu je raj, pa neka njemu nikad ne bude kraj. Sunce osmeh večno greje, srećno lice se najlepše smeje. Smejte se uvek, smejte se jače, nekada nikada niko ne zaplače. Petre, evo da čujemo tebe, da bi se napisala jedna pesma, mora da bude i inspiracije, ali ono što ja znam iz sobstvenog iskustva, da mora mnogo da se čita, da se saznaje više. Verujem da i tebi mnogo znači kad nešto pročitaš, kad čuješ, da bi napisao jednu pesmu. Da, ali meni je najveća inspiracija ipak moja porodica. I za ovu posebnu pesmu koju sam odabrao, meni najveća inspiracija bila moja baka kada je prvi put dobila svoj telefon. I dobro, hoćemo da čujemo pa onda malo da popričamo. Smešno radoznala baka. U početku ona nije znala za šta je svoje pare dala. Igrala se tako baka celu noć i dan, dok je nije savladao san. I u snu je na mobilnom telefonu bila i recepte razmenjivala sa svima. Saznala je tako svašta novo, čak i koje je dugme za veliko slovo. I tako moja baka, umjesto da plete, igra igrice kao malo dete. Prelazi nivoje u prvi mah, a svojim unucima oduzima dah. Čak i kada kuva ručak, odvuče joj pažnju slatko hrčak. Dok okreće točak u kućici svojoj,
izmami osmeh bakici moje. Objavila je javno sve telefone naše. Sada se svi njeni kontakti plaše. Shvatila je da internet može šta god poželi, pa čak i da je razveseli. Jako zanimljiva i verujem da se baka obradovala što se te pesme tiče. Koliko je pesama napisano do sada i da li je par puta bilo gužvanih papira, nećemo tako, krenemo. Da, bilo je puno neuspjelih pesama, ali ima oko 30 i više pesama sigurno. Dobro, tvoji radovi objavljeni su? Objavljivani su u zbornicima mladih talenata i na časopisima Tabla. Dobro, vi ste svi članovi literarne sekcije, evo 3, odnosno 4 godine, pišete, verujem da su i dobri učenici i da, što se pismenih zadataka tiče, da su to sve petice, je li tako? Uglavnom su petice, da su dobri đaci. Evo, pišete i po zadatoj temi, je li teško da se napiše kad je zadata tema? Pa nije, zato što nekako lakše je kada već dobijete temu i onda morate da se koncentrišete baš na tu temu i onda je lakše. Dobro. Je teško pisati duži ili kraću pesmu, kako je onako kad krenete, dok sve ono se ne iskaže, se napiše? Dobro, je tako? Da. Mislim, obično pišemo dugačke pesmice, zato što toliko imamo inspiracije, rijetko kada bude neka kraća. Dobro, napisali ste dosta pesama, da li ih imate u glavi? Ali su sve zapisane, sve su zapisane. Da. Je ostala neka, evo, Jovane, koju možeš eto iz glave da kažeš kratko pesmu koju si napisala? Pa, meni je ostala jedna u sećanju, baš dobro, to je jedna pesma o kojoj sam pričao, listu telefonu, dece koja ne ispuštaju telefon iz ruke i tu pesmu sam dosta lepo upamtio i ona mi je najdraža do sada. Dobro. Osim literarne sekcije, časovi srpskog, da li možda učestvujete na takmičenju recitatora s obzirom da pišete ili ne? Veoma su aktivni bili tokom Svetosavske akademije. Gluma im je omiljena, tako da su bili izuzetno zastupljeni na školskoj akademiji, odradili su dramske prikaze, glumu i recital, izuzetno su bili pohvaljeni od strane publike. Takođe, Jovan je deo jedne ove grupe koju nazivamo Patuljci, koja se bavi dramskom scenom. Ove godine su malo radili sa mnom za Svetosavsku akademiju i pojavili su se na opštinskoj priredbi akademije, zapravo povodom Svetoga Save, obeležavanja, i bilo je jako uspešno. Evo, Jovan može i o tome da kaže koju reč. Evo, da čujemo. Pa, izuzetno mi se svidio rad sa nastavnicom, vidi se da ima puno iskustva. Kada smo u opštini, imam se najlepše utiske, radi se o jednoj predstavi koja nas podsjeća da ne treba da lažemo. Predstava se i tako zove Laže su kratke noge. Ja tumačim lik jednog dečaka Saše koji je upravo pokušao da slaže za jednu ocenu, ali na kraju je, kako se zove, njegova učiteljica saznala za tu lošu ocenu, ali je ono ipak skupio hrabrosti i pokajao se, otišao u crkvu na ispovest i tako se i negde otprilike završava ta naša predstava. E pa čini mi se sada, s obzirom da je elektronski dnevnik, ne može mnogo šta da se sakrije kada su ocjene u pitanju. Evo, Dora i Petar su učenici 8. razreda, vi izlazite iz osnovne škole Olga Milošević, napuštate Nasmejane anđele, ali da li napuštate poeziju? Naravno da ne. Ne. Pisat ćete i dalje. Eto, verujem da ćete imati kontakt sa vašom nastavnicom koja će vas možda uputiti kako da samostalno i pišete dalje i da radite, i verujem da ćete im pomoći i da ste i bivšim učenicima koji su sada stari, dolaze kod vas. Traže mišljenje, pišu mi, da. Dobro. Obraćaju se, lepo je to. Dobro. Kažete da imate oko 30 učenika, da. Ali nešto, ajde kažem, polovina dosta aktivnih. Šta vas očekuje? Kakvi konkursi ove godine? Pa, mi već imamo neki ustaljeni ritam tim nastupima, tako da na proleće nas najviše očekuju literarni konkursi, učešća, pa ćemo vidjeti kako ova generacija bude
zainteresovana. Tu su bili ovi članovi koji su aktivni godinama, vidjet ćemo. Ali stižu i nove generacije, učenici od četvrtog, pa sljedeće godine bit će oni koji će verovatno zameniti i Doru i Petra i još neke iz osmog razreda. Da, oni su, petaci su još uvek stidljivi dosta. Ali eto, vi ćete ih motivisati da pišu, jer eto i pa čitanje je tu najbitnije. To je ono što sam rekla, čitanje mora da se čita. Znači da navika da se prvobitno čita lektira i van lektire, dakle sadržaj, potom dolazi bogaćenje te leksike, kada se to negde na redovnim časima postigne s decom, onda posle je daleko lakše. Dobro. Takmičenja su krenula. Ili imaš neko takmičenje osim ovog koje je završeno u literarne sekcije? Šta tebe očekuje? Tebe očekuje i završni ispit? Da, tako je. Pripreme za završni ispit. Uh-huh. A što se tiče pesmica, osvajala sam ja nekoliko nagrada i pohvala, ne znam tačan broj. I u suštini to je to. Hoćeš učestvovati još na nekom takmičenju ove školske godine? Učestvovala sam na takmičenju iz nemačkog jezika. A što se tiče daljih takmičenja, vidjet ćemo. Jovane? Pa ja sam se ove godine posvetio istoriji i tu želim da učestvujem i cilj mi je da odem na Republičku. O, sjajno. I Petre? Volim biologiju, tako da ću tu probati da dostignem neke uspjehe. Pretpostavljam da će biologija biti na završnom ispitu kao treći predmet, je li tako? Dora, tvoj predmet? Fizika. Fizika, o, sjajno.